Thank you.
Ne znam baš pošto, ne znam da malo.
Bravo Mari! Bravo Andro! Bravo Andro! Vamos,
Ode u Valjevo, to su ti učinjeni. Evo ga bre. Idi Zoko! Trči Zoko! Thank you.
Ajmo mali! Boja mali! Bravo! Bravo, ja! Zašta? Kako ovo? Čim ne lepoci? Zašta ovo? Kaži mi šta je? Dobro, ajde! Možda mi objasniš ovo? Brate, skoči! Brate, skoči, ja sam! Dobro, ej! Brate, gdje je štrake u hodinu? No, dobro, ej, ej! Prijateljska, mati! Prijateljska, ajmo, ajmo, ajmo! Ovo se derem, sudje, ajde! Opa! Evo ga! Mene sam gleda. Hajde, Zoko! Pazi, leća, to što je! Jedinaj ga!
No, Mali! Ja sam rekao,
die er dann weiß, was das hat und dann halt sei die Konkurrenz. Ja što je brže da možeš se vratiti nazad. Thank you.
Thank you.
Вучета на скок! Leđa, leđa, leđa! Dajte mi leđa!
Ušu ko špic. Idi, ako nemaš pare i ako si problem u liniju, ja ti ne platim ničega, ne znam zrde. Ajde, dvojesti! Ja sam mislio da bi mi je brat, da sam da pravo da bi mi je brat.
Ajde, imaš posla za majice i to? Ajde, da ne mogu da ne... Da, sad je čas. Za 4 gada. Od očekujem 10, 0. 6, 2.
Sale, vrate, malo je debil, iskreno, ali baš je tehničar dobar, a ovaj Čubrilo, on je pisao. Pa nama fali levi, ja moram, igramo krst doj, Ajde, Zoko! Bolje izgleda čini. Dobre. I nek izberam da će crno ili belo. Ovo je bilo na možete.
što mora da bude, može bude gotovo da kažu kolesa. Biće gotovo sad treba. E, da može da bude gotovo večeras do 9:30, ja da kažeš? Da može da bude gotovo za 5 večeras? No, ajde da kažeš do 9:30. Nisam završao utakmicu, da pijemo kafu. E, hvala. Izvini, kamerman. Ništa, ništa. Thank you.